Antagonista koji je obeležio deceniju u anime svetu. Antagonista koji će biti upamćen kao jedan od najvećih zlikovaca ikada. Sousuke Aizen. Prije nego nastavimo sa ovim videom, bacite like, koment i zapratite moj kanal za još kvalitetnog sadržaja. Kada pomislite na neke od najboljih negativaca u animeima, jedan od njih je definitivno Aizen. Ali ono što Aizena izdvaja od većine zlikovaca i psihopata koji su na njegovom nivou je to što likovi poput Johana Liberta iz Monstera rade stvari jer su psihopati i sociopate, koje samo žele da donesu nemir i haos i da pokažu svoju superiornost. Dok Aizen sve što je radio je iz usamljenosti. Aizen je još od malih nogu bio poseban i jedinstven. Bio je iznad drugih i bio je jači od ostalih Shinigamija, ali to je uvek vešto krio. Koliko je zapravo Aizen genijalan možemo vidjeti kroz ceo Bleach, jer sve što se ikada dogodilo bio je deo njegovog plana. On je taj plan smišljao i razrađivao preko 100 godina, sve do najsitnijeg detalja. A zašto? Ipak kada ste genije koji stoji iznad ostalih na vrhu, usamljeni ste, jer nema nikoga ko može da vas izazove i ko može da vam parira. I ta samoća je jako teška. Zbog toga je Aizen isplanirao Ichigov život. Pre nego se Ichigo i rodio, Aizen je bio taj koji je zapravo spojio Ichigovog oca i majku. On se pobrinuo da Ichigo ima moći holova. Sve to kako bi stvorio nekoga ko je dovoljno jak da ga izazove. Aizen je isplanirao svaki događaj koji je Ichigo ikada prošao. On je bio taj koji je poslao Rukiju u svet živih. On je bio taj koji je osigurao da Rukija dobije smrtnu kaznu. Aizen je isplanirao da Ichigo dođe u Soul Society i Aizen je isplanirao da tokom tog napada na Soul Society on lažira sopstvenu smrt. Vidite gdje idem sa ovim. Aizen je sve isplanirao što se ikada dogodilo, a da je vezano za Ichiga ili Soul Society. Aizen je u svojoj samoći odlučio da postane bog. Zato se ispojio sa Hogakyom i uradio je sve što je uradio. Aizen je htio da bude bog, ali je shvatio da je usamljeno na vrhu. Hogakyu ima moć da manifestuje želje svog gospodara. Zato je Aizen izgubio od Ichiga, jer je podsvesno želeo da nađe nekog ko je na njegovom nivou i ko će da ga pobedi. Zato je i stvorio Ichiga. Zato je Ichigo i naučio Final Getsuga. Jedina osoba koja je mogla da parira Aizenu kada je u pitanju genijalnost, to je Urahara. Urahara Kisuke! Kisha wa omae o betsho suru! Omae hodo no tsurou ga ari nagara, naze urokanai? Naze anna mono ni shitagatte irareru no da? レイオウのことですか? そうか。あなたは見たんすね。レイオウの存在がなければ、ソウルソサイティが分裂する。Aizen ga je zato i mrzeo. Ne zato što je on bio neko koji je veoma inteligentan kao i on, već zato što Urahara nikada nije iskoristio svoj potencijal. Uvijek je stajao po strani i živio je normalan život. Aizen to nikada nije mogao da shvati i razume. Da neko može da bude srećan, da radi jedne iste stvari svakog dana, bez toga da ostvari svoj pun potencijal. Aizen je jedan od najkompleksnijih likova u anime svetu. Pored njegove genijalnosti, snage i svih osobina koje možemo da vidimo, u njemu postoji i samoća, koju je želeo da popuni tako što će naići neko ko je jači od njega i neko ko će ga pobediti. Da li se vi slažete sa ovom analizom i šta biste vi još dodali? Pišite u komentarima i mi se vidimo sljedećeg puta.